Zlo su nam činili susedi i mi njima, ali mi u mnogo manjoj meri nego oni, izjavio je danas u Hrvatskoj poglavar Srpske pravoslavne crkve Patriar Hirine i dodavši da je bitno oprostiti, ali i dobiti oprost za nedela koja su poneki među Srbima činili. Patriarh Irine je pred nekoliko stotina vernika u manastiru Krka kod Kistanja predvodio liturgijsko slavlje povodom 400. godišnjice Srpske bogoslovije. Govoreći o suživotu Hrvata i Srpske nacionalne manjine, Patriarh Irine je rekao novinarima da se u odnosima dogodilo veliko zlo, koje je tim veće kada je poznato da su ranije bili jedan hrišćanski narod sa istim crkvama. Patriar Hirine je izjavio da je srpski narod bežeći od smrti doživeo tragične stvari, a hrvatsku teritoriju je napustio pod pritiskom